Na društvenoj mreži X, tačno u ponoć po našem vremenu, objavljen je intervju američkog novinara Takera Carlsona sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Kako je najavio Elon Musk, necenzurisan. Samo u prvih sat vremena intervju je pogledalo više od 4 miliona ljudi. Da li je Carlson dobro iskoristio priliku za intervju ili je Putin još bolje manevrisao u čitavoj priči? Kome su upisani poeni od ovog intervjua? Ko će i koliko profitirati? Evo tome razgovaram s profesorom doktorom Stankom Crnobrnjom, rediteljem i profesorom Fakulteta za medije i komunikacije i Zoranom Ostojićem, novinarom. Dobar dan. Dobar dan. I ste videli intervju, ste ga pogledali, jeste stigli, jesi bio u ponoć? Ja sam pročitao, nisam ga gledao na X. Šta kažete? Šta je prvi utisak? Jel pričamo o sadržaju ili o... A šta je opšte prvi utisak? Ja bih te dve stvari odvojio. Dobro, ajmo da odvojimo. Ovo mi je interesantnije za početak. Američki novinar koji je svojoj firmi u kojoj je radio napravio ogromnu štetu iznoseći neproverene vesti, pa su morali da plate 800 miliona dolara odštete onoj firmi koja pravi mašine za glasanje. Dakle, on je veoma interesantan lik. Nekad je bio zaista novinar, onda je otišao u to što bi moglo da se zove propaganda, jer ako iznosiš neproverene činjenice i zbog toga oštetiš, on je zato i dobio otkaz iz Foxa. Dakle, ali izazov je svakako uraditi intervju sa Putinom. Tako da ja, one koji ga napadaju zbog toga, makar bio deo propagande, ne razumem. Pa setimo se, ne znam, Kristijane, kako se zvala ona? Amanpour. Ne, Alač. Ona italijanska novinarka što je pravila sa... Ariana Falaci. E, da, da. Sa Homeinijem, pa setimo se intervjuje... S Titom, sa Goldo Meir, sa svima... Tako je, pa onda intervjuje sa Arafatom dok je PLO bio teroristička organizacija. Pa setimo se nekog hrvatskog novinara pre 20 godina koji je napravio intervjuje s nekim ubicom koji se odmetnuo u hajduke negde po šumama, pa ga policija nije mogla da nađe. On objavio intervju, onda policija poludela kako ga je on našao. Dakle, to je novinarski izazov. Kakav god motiv da postoji iza. E sad, ja ne mogu da razmišljam na način, na primjer, da li je, kad je Hitler napao Poljsku, neko u Britaniji, a Britanija objavila rat Hitleru, odnosno Nemačkoj, da li je neko u Britaniji razmišljao da pravi intervju sa Hitlerom, izvinjam se. A nisam siguran i da je Hitler bio zainteresovan za to. Ali i tada bi to razumeo. Ali, dobro, ali ajde kad ste pomenuli sad ovo što ga napadaju. I šta sad vi verujete? Jel verujete u priču da su svi hteli s Putinom, a on nije hteo ni sa kim, a onda pristao na Carlsona, ili da niko nije ni pokušavao, baš zbog toga što je cenzuristo, što nije ni hteo da se čuje Putinova reč, šta on ima da kaže? Ne, verujem da mnogi žele da napravi intervju sa Putinom. Pa setite se, baš ova, kako se zove, Amanpour, je li neko osuđivao nju kada je pravila intervju sa Karadžićem? Nije. Ili sa Arkanom. Svi žele da napravi intervju s Putinom. A on je odlučio, Putin, da da njemu. Mislim da je dobro odlučio zbog toga što jednostavno društvena mreža X ima prolaz, ovaj čovjek ima neko ime. Ima, a kako Putin kaže, on ima stav i integritet. Za Carlsona. Kao što je Amanpour imala stav i integritet, jel tako, kad je intervjuisala razne ljude, ili Orijana Falači, ili razni drugi novinar, ili taj hrvatski novinar koji je razgovarao. Te hajduke je lovio po šumama. Dobro. Kako ste vi videli juče? Jeste videli ono što ste očekivali da ćete vidjeti? Šta je vama prvi utisak? I ajmo redom. Ja imam po 500 pitanja. Pošto se kasno saznalo da će doći kod vas, a imao sam neke obaveze u montaži, nisam stigao da pogledam. Tako da ne bih komentarisao sadržaj, iako pretpostavljam šta je tu unutra. Taj moment sad u istoriji, da kažem, novinarstva i medija je interesantan zbog toga što prvi put posle početka ratnih dejstava... On je dao 4 ili 6 meseci pre invazije Rusije na Ukrajinu poslednji intervju. Jeste, uspostavljena je sad ta komunikacija i ja kao komunikolog uvek pozdravljamo uspostavljanje komunikacije, pošto to prethodi
nastavku komunikacije, bar se tako nadamo. I on je izabrao ovoga novinara da bude prvi u toj komunikaciji zbog toga što je imao poverenja u to da proneće ga vređa, jer je to sad postao stil ovih mainstream američkih novinara, da vređaju sa stanovišta te političke korektnosti, vokovanja i svega toga, čime su oni indoktrinisani do bola. Ovaj to nije. Pa iz druge tačke on je očekivao, Putin je očekivao da će dobiti jednu pristojnu profesionalnu šansu da kaže ono što misli, da ga neće onda iseći tamo kad ode kući. I to se najverovatnije i desilo. I sad je tu pozicija, po meni, obojica su na dobitku. Jer ovo je napravio jedan iskorak prema Zapadu, koji čeka već dugo vremena dobru priliku da napravi, a ovo je napravio u svojoj karijeri... A što kad kažete čeka? Čeka, šta je čekao? Ako evo, ovi svi novinari koji su se pobunili, kad je Carlson rekao da je on jedini uspeo da s njim uradi intervju, oni su rekli, nije istina, nama su odbijani. To je tačno. Znači, svi ovi veliki ABC i CBS, svi su oni tražili intervju. Naravno, kao što Zoran rekao, hoće intervju ljudi. I ovaj to nije dopuštao. Nije dopuštao jer je znao da će biti izokrenuta ta cijela stvar. Jer je to spinovanje u američkom mainstream žurnalizmu postalo pravilo, standard. Oni sve ispinuju. Mislim, naravno ima tih nekoliko velikih glasila koje ne smeju baš toliko da spinuju, ali vi kad čitate New York Times, vi faktički čitate ovu političku stranu. Inače, to je ozbiljna novina u svim ostalim sekcijama. Politička strana, to je prosto propagandni outlet, kako bi se to reklo, onih koji su na vlasti. I to je tako. I sad Putin hoće jednostavno sada da to radi zato što šta? Šta je bila priča uglavnom u Davosu? Trump dolazi, šta ćemo? Šta je druga priča? Ukrajina ne pobeđuje. Još uvijek sam govorio, je poraz. Ne pobeđuje, šta ćemo? To su dva znaka da je sad došao moment da oni oslušnu razmišljenje ovog koji je glavni tu igrač u celoj toj kuhinji, izvinjavam se, i da vide šta će onda kaže po prvi put od onog sastanka u Aljasci. Kad su slali pismo, Amerikanci odbili pismo, Amerika je spremna da čuje šta ovaj ima da kaže, a do sad su ga tretirali prosto kao Marsovca koji je pao sa Marsa i pravi neke neverovatno jezive stvari. Tako da ja to vidim kao jednu prapočetak neke normalizacije komunikacije. Eto, to je to. Dakle, onaj telefon koji je za vreme hladnog rata zvonio u Beloj kući, ovo je sad to. Ima ga i dalje, samo što to sad generali rade. Samo što čuju zvono sad i jedni i drugi. Generali. Ali ako, malo pre kad si pričao, rekao si, svi hoće intervju sa njim i evo i profesor kaže, jesu tražili. A što su onda svi juče skočili na Carlsona, te oće sankcije, te sramno, te ne treba se pušta, ne treba se stavlja, kako rekao vaše, humanizacija Putina. Mislim da je profesionalna ljubomora možda u pitanju kod nekih, najverovatnije. A kod drugih neka politička, neki politički narativ. Jer, ako ćemo pošteno, Putin je mogao da da intervju CNN-u, sigurno su i oni tražili. Uživo. Znači, nema nikakvog sečenja i to sve ono što kaže. On je odlučio, čini mi se, da časti Carlsona, pod jedan, zbog njegove bliskosti sa, uslovno rečeno, ovde se to zove desnica, ali zvati Putina desničarom bivšeg KGB-evca i komunistu je besmisleno. Ne ide. Da, dakle, dva, znao je da zbog baš takvih reakcija i zbog medija na kome je taj intervju objavljen, to je mreža X, apsolutno će dobiti najveći mogući publicitet. Mnogo bolje nego, na primjer, da je dao uživo CNN-u, pa to bilo na CNN-u, pa ko će da prenese, ko neće da prenese. Ipak, znači, častio i ovoga, nazovi čoveka iz Šipova, koji je vlasnik ovoga X-a, častio je Carlsona i dobio je ono što je hteo da mu poruka, to profesor zna bolje, dođe do što
većeg broja ljudi. U tome je uspeo. Mnogo više nego da je odabrao. Na kraju krajeva nije on prvi i jedini koji je davao intervjue kao lice Poternice. Sjetite se, pa i Sloba je, kad je već bio kao i Putin na međunarodnoj Poternici, davao intervjue zapadnim medijima. Kad je odlučio, kome je odlučio, kad je odlučio kakvu poruku želi da pošalje i preko koga. Ali poruku kome? Do velikog broja ljudi na koga misliš? Misliš na javnost? Ne. E, pa to. A je li Taker odgovorio zadatku kada je rekao ne zna Amerikanac prosečan što se ratuje u Ukrajini? Što je Putin ušao u Ukrajinu? I je li zna sad Amerikanac prosečan šta se radi u Ukrajini? Za koga on daje pare i što daje pare? On će u svakom slučaju, taj koji pogleda, on će znati šta Rusi misle na tu temu, jel? Iz prve ruke. Znači, ne mora sad više da slušaju prerađenu neku interpretaciju motiva Rusije u ovom konfliktu. Oni su sad čuli od vođe cele te intervencije šta u stvari oni misle. Njegov narativ je isti još od početka. Mislim, nije se to mnogo nešto promenilo. Tako da, taj narativ nije mogao da dospe uopšte do američke javnosti takav kakav jeste, nego je bio stalno, kao što kažem, spinovan. I to u smeru ovo zločina, genocida, svega ovoga, u što je umešan i ovaj naš Biković, je li tako? Mislim, to je cijela ta, kako kažem, mašinerija koja jednom kad se postavi, u osnovnom mi smo to iskusili kao i narod i kao država, jednom kad postave taj narativ prema vama u tim ozbiljnim medijima, on se vrlo teško menja, jer onda mediji smatraju da su oni gube kredibilitet ako menjaju priču, iako je to potpuno normalno kako se razvija priča, se menja, je li tako? I više se stvari otkrivaju. I sad su Amerikanci kroz tu mrežu koju treba da istaknemo i to, koju Musk uporno brani kao jedan medij koji se neće baviti cenzurom i koji će do kraja svojih mogućnosti da održi ono što je utemeljeno u američkom ustavu, a to je sloboda govora i izražavanja. A to, upravo to, je posljednje dve godine u Americi pod tako snažnim napadom da vi danas, bukvalno, ali bukvalno svakodnevno u Kongresu i u svim ovim ozbiljnim institucijama, da spomenemo ove ozbiljne službe, se radi na tome kako pred ove izbore da se izvrši šta? Izbacivanje govora mržnje i dezinformacija s interneta. Sad, to je takav zadatak širok koji sad daje mogućnost da vi faktički svakoga ono etiketirate i to miriše na onu gebelsovsku praksu gde vi prvo nekog obeležite, pa ga onda stavite u mašinu da ga blatite, blatite, blatite i na kraju ga izbacite iz javnog prostora. To se sad u Americi masovno dešava. Ovoga su pokušali da izbaci iz javnog prostora Karcora. Međutim, on se okrenuo, je vešt novinar, iskusan je mnogo dugo u tom poslu i ide iz loze novinara. Njegov je otac bio direktor Glasa Amerike, a bio je i direktor njihovog javnog servisa. Mnogi nazivaju da Amerika ima javni servis. Znači, on je iz jedne porodice koja ima to u genijima da se bori za svoju struku i za svoju poziciju u toj struci. I on je sad pokazao... E, dobro, on ima iskustvo, ima pedigre, lozu, kako god da kažemo. I zato je Putin odabrao njega kao kanal komunikacije da prenese neku poruku i javnosti američkoj, ali po meni, kad dođemo da analiziramo sadržaj tog intervjua, pre svega sadašnjoj i eventualno budućoj administraciji, normalno, činjenica da je obrnut slučaj nemoguć da Biden se obrati ruskoj javnosti celokupnoj na ovaj način. To samo govori o razlici između, uslovno rečeno, dve države, stanja demokratije i tako dalje. Evo, na primjer, ja sam, ima veze, možda je nategnuto. Ja sam juče seo da gledam sjednicu Saveta bezbednosti. Dobro. Očekujući da čujem šta govori Kurti, ali ne čuh. Pa, eto. Tako i Biden ne može da se čuje, građani Rusije ne mogu da čuju ništa osim onoga što Putinova propaganda servira, a građani Amerike mogu da čuju i američku propagandu, ali i Putinovu propagandu. Pa kad dođemo do sadržaja, postavit ćeš neka pitanja. E, dobro. Ali ja sam teo da čujem Kurtija šta je govorio. Želeo sam. Možda moja želja nepristojna, ali... Ali evo, malo pre su bili sagovornici koji su ga slušali i kažu da nije imao odgovor, da im je dalo zatečeno. Govorimo o javnom servisu.
Pa dobro... A javni servis treba da prenesu cijelu sednicu Saveta za bezbednost. Srećom, čuh ovu Zijade, šefa UNMIK-a, zato što je govorila prva. I šta je dobro. Ali ajde, ostavimo to za kraj. Ako ostane vremena. Dobro, nisam zato zvao. Pričao sam jutro si u prelistavanju i malo pre o toj temi. Ali ono što mi je interesuje... Ajde sad da se vratimo sad na sadržaj od Carlsona. Dobro. Ovo smo raščistili. Ajde samo još jedno pitanje njega. Iako kaže Peskov za to šta je presudilo da on dobije taj intervju, kaže on nema ni proruske, ni proukrajinske stave, već proameričke. Pa sad, kako da kažem, da Peskov govori šta je to proamerički stav i malo mi je nategnuto. Kao kad bi rekao šta je prosrpski stav. Da li je članstvo u NATO ili članstvo u BRICS-u ili ODKB-u, da neko iz Moskve o tome ocenjuje, to je malo bez veze. Kao što bi bilo, pretpostavljam, bez veze da sad iz Vašingtona ocenjuje šta treba da bude ruski stav. E, i samo pre nego što u sadržaje uđemo, a ako je uvek u politici bitan trenutak, šta govori ovaj trenutak kad je juče objavljen taj intervju? Malo pre sam rekao, to govori da je to neki početak komunikacije u kojoj se jedan novinar i jedna mreža probili do takve tačke u odnosima. A je li vam bitnije to, izvinite profesor, je li vam bitnije to što sad kažete u ovo što ste pričali u uspostavljanju komunikacije ili je ovo trenutak koji je važniji za unutrašnje prilike Amerike? Apsolutno, jedno i drugo. Ta komunikacija je upravo uspostavljena zbog toga što su se sad zaleteli u te predizborne sisteme takmičenja dva kandidata, koje su sad očigledno da će biti dva kandidata. Ove njihove partijske su sad, demokrati nemaju, a Trump ove gazi. Tako da je sada moment faktički nastupio da se upravo ovo što ste sad malo precitirali, da se u američkoj politici prelama ta... Evo, samo ću vam reći, izvinite što vas prekidam, od pre 5 minuta vest, Trump je pobedio u Nevadi. Pa, naravno, zbrisao je ovu gospođu koja je faktički tamo, mislim, nešto dobila manji glasova od one crtice da piše ne glasam za nikoga. Znači, to je blam svih vremena. U svakom slučaju, šta je u Americi? Ova rečenica koju ste citirali je vrlo bitna. Zato što u američkoj unutrašnjoj politici je sad upravo tema šta je Amerika. Šta je Amerika? Ovaj viče, ako dođe Trump, ode demokrate u Americi. I ko daje bolji odgovor do 5. novembra? Do 5. novembra bolji odgovor sada u konstelaciji stvari daje Trump, je li u mogućnosti da ovoga stalno za nešto kritikuje. Tako, za njegove postupke u ekonomiji, ovo sa imigrantima, sve ovo u unutrašnjoj politici. A kad dođe spoljna politika na dnevni red, on ima koliko hoće mogućnosti da ga buši svuda gde može i kako može, sa masu dokaza. Tako da je jedna od političkih glavnih tema u ovim izborima jeste šta je ostalo od Amerike, od one osnovne Amerike, jer šta? Udar na ustavna prava Amerikanca je takav danas da počinje da se po šavovima taj republikanski, ne kao partijski, nego republika počinje da se rastače. Znači, republika koja je zamišljena kao federacija, u stvari federacija, koja kao Indija ili kao Nemačka funkcionisala jako interesantno i kvalitetno, dugo godine sad je počela kao federacija da dolazi u pitanje, se raspada po šavovima. Evo ga, Teksas, on je jedini. To je 25 država koje se sada formiraju kao blok koji želi da ospori prava federacije i da rekonstituiše Sjedinjene Američke Države na drugi način. Shvatili da su u nizu ovih predsjedničkih garnitura. Predsjednička vlast je došla dotle da vlada dekretima, što je potpuno protiv, faktički ustavno, onom prvobitnom poredku Amerike. Ne može, mora sve da prođe kroz kongres, kroz demokratske institucije itd. Sad su u poslednje vreme još od Bushovih počeli da vladaju dekretima. I ti dekreti su sudbonosni. Nisu ono kao dekret, tamo snizimo mleko malo po ovo. Dobro, onda kad zaključimo ovaj intervju, ide u prilog Trumpu ili ne ide? Apsolutno. Svakako da da, ali ja bi izbegao da komentarišem šta se dešava u drugim zemljama, jer sam primetio da i većini u ovoj zemlji baš ne odgovara kad drugi komentarišu šta se dešava u ovoj zemlji. Naprimjer, mislim na rezoluciju Evropskog parlamenta. Iako sam ove tačke gledišta, ona daje strašnu mogućnost da se dokaže da su ovo bili najpošteniji izbori. Ali da se vratimo na
Trumpa. Je li na to i Bilčik mislio sad, kad si me to pitao, ili i Bilčik mislio na konstruktivne elemente? Pa ne, neću da sada raspravljam. Izostao je glavni propagandni narativ Putinov, a to da je Evropa vazal Amerike. To je inače glavni propagandni narativ koji šire ove Putinove pudlice i po Srbiji i po svetu. Ali šta mu je glavna poruka sa moje tačke gledišta? Gađao je publiku, i to republikansku, zato je odabrao i Carlsona i... Dobro. I suštinski, u tom smislu je to, da kažem, podrška Trumpu. U tom smislu još kanal komunikacije, poruke i tako dalje. Kad odbacimo ono istorijski deo, što mislim da nema nikakve efekta na bilo kog republikanca i glasača Trumpa, zi zasluša šta je Ukrajina bila ili Rusija u 17. veku. To je kao kad ovde počne neko da priča o Kosovu, pa počne od kosovske bitke. Suštin... Ne, Amerikanci, ništa je Amerika bila u 17. veku. Molim? Kažem, ne znaju Amerikanci, prosječni, ništa je Amerika bila u 17. veku. A baš je interes šta je bila Rusija. Glavna propagandna poruka, odnosno glavna politička poruka, ne propagandna, je skoro vapaj za nekakvim sporazumom. I pretpostavljam da je više usmeren ka Trumpu i budućoj administraciji, nadajući se da će to biti buduća administracija. Mir, sporazum, teo sam, minirali Amerikanci i tako dalje, nije gazio Evropu, što je, rekao, to glavna propagandna poruka, da Evropa nema samostalnost. I šta je drugo? Drugo je ta priča da dolazi novi poredak. Novi poredak, inače, Hitlerova bila priča, baš ga je tako i zvao, novi poredak u Evropi. Doduše, sad govori o svetu. Ali mislim da je to upereno prema administraciji, prema onima koji odlučuju Vašingtonu danas ili sutra. Ja želim neki Kumanovski sporazum, neku rezoluciju 1-3-4-4 u koji, i to da bude, a kako da kažem, da se sačuva dostojanstvo poraženog, da ne bude ni poraženi. Otprilike ovako, vi u Ukrajini možete da pričate kako je Krim vaš, ali u suštini nije. Nije. Slično Kumanovskom sporazumu i 1244. E. To apeluje. On apeluje za tim. A to znači da se prekine rat. E sad, da li će Amerika, a tu lepo on kaže kako Zelenski je marioneta Amerike, tako da oni odlučuju. Pa ga pita Carlson u jednom trenutku, pa što onda ne pregovarate s Bidenom, a što hoćete sa Zelenskim? On tu da neki nejasan odgovor. Da. Ali u suštini poruka je ja hoću mir, a molim vas potrudite se da se sklopi nekakav... I neće napasti Poljsku. Dobro, rekao je da neće napadne Ukrajinu. Pa to sam hteo da kažem. Koliko je pređašnjim njegovim činjenjem, to sad nas uverava da će da uradi. Znaš šta je odgovor na tvoje pitanje? Članstvo Finske i Švedske u NATO. Dakle, to ti je dokaz koliko ne veruju njemu. Jasno. E, ali šta bi ti pitao Putina? Kad bi radio intervju sa? Ja? Pošto je ishvalio Jelcina i to ne prvi put. Pa baš prvo bi pitao nešto što ima veze s nama. Jasno. Šta ti je Jelcin rekao kad ti je rekao da si ti njegov naslednik za one vojnike što je poslao iz Bosne Jelcin u Prištinu na aerodrom? Da li ti je rekao ovo? Vidi ovako, ja sam tamo poslao te vojnike, ali uopšte Kosovo nije naš interes. Nego kad dođe vreme, pošto nisam uspeo da ugušim pobunu u Čečeni, to ćeš ti morati. Ti ćeš onda moći sa Zapadom da trguješ tako što povučeš te vojnike ruske s Kosova, a njima kažeš, a sad ću Čečenije da napravim tepsiju, ali nemoj da me maltretirate sa ratnim zločinima, običajima rata. Pitao bi ga da li mu je to Jelcin ostavio kao veliki državnik, što i Putin tvrdi, čak tvrdi da kako je Zapad izmislio da je čovjek
voleo da popije. Pa je li to prvi put da se mi ne slažemo s Putinom ovde koji imaju tu liniju? To bih ga pitao, zato što to tiče nas. Ne, ne, okej, mi je to bi ti pitao, nego ovde ovaj deo Srbije koji nije mali, koji glorifikuje Putina, koji se slaže s Putinom u svemu. A mrzi Jelcina. Pa mrzi Jelcina. Kako sad se ne slaže sa Putinom po tom? Pa mislim da kad Putin hvali Jelcina, hvali svog političkog oca, hvali ono koga je doveo na vlast i baš ne razmišlja o prvosrbijanskim komunistima, neostaljinistima. Ma to mi je jasno, nego kako se naši ti, kako ih ti nazivaš? Pa verovatno im se ne dopada što on hvali Jelcina. Je to prvi put, pa na nekoj konferenciji, pa neku godinu je isto to rekao. Ma jasno, da. Da je Zapad izmislio da je Putin pijanac, on je bio veliki čovjek i stvarno je bio veliki čovjek. Miran raspad Sovjetskog saveza bez krvi. Kako možda kažeš da nije? Pa sad i sad ta manipulacija sa ruskim vojnicima. A ovi naši ovde što ih glorifikujemo, ostaviše sve u krvi i odoše. Pa dobro, oni nisu zastupnici srpskih, nego tuđih interesa. Dobro. Hoće li ovo da destabilizuje dodatno već poljuljanu, malo pre ste pričali o tome, Ameriku? Ne, neće još se samo biti vrelija ta predizborna situacija. Jer samo da istaknem da je ovaj intervju došao tačno u momentu kad se u američkom kongresu rešava pitanje dalje pomoći Ukrajini. Ako ta pomoć izostane, a sad, kako je najverovatnije da hoće, ili će možda nekim kompromisom politički još jedna tranša da bude, i to je kraj. Vidite da je ovaj smenio ovog svog generala Zelenskija. Tako znači, dešava se jedna tektonska sada promjena unutar cijelog tog ratnog stanja i odnosa, i ta promjena se sada označava tim intervjuom. Jer ako ovi zaustave tu pomoć, onda je balast pomoći sad prebačen na Evropu. Evropa već pristala da da 80 milijardi. To su ogromni novci. I Evropa se i buni zbog toga, između ostalog, što se sad to ide. A ovaj, on je prvi u Americi pokrenuo to pitanje, zašto mi dajemo te pare? Ajde, recite nam, zašto dajemo, pa ćemo i da legnemo iza toga. E pa to ono malo što sam spitao, jel sad zna, a prosečan Amerikanac tamo iz Misurija, Nevade, odakle god, zašto on daje te pare? Kad ga bude gledao i dalje Carsona, i ako ga je ranije gledao, on već od ranije to zna. Ali sada ovih, ne znam koliko će biti desetina miliona ljudi... Znate koliko je do sada, evo pre dva minuta vest? 70 miliona videlo za 9 sati. To je to, to je ta ideja. Znači šta? A ko to gleda? To gledaju Amerikanci ili to gledamo mi? Ko gleda? To je ceo svet. Jer EKS je svetska globalna platforma i to je isto ideja. Zato je odabrao. Pa da, na globalnu platformu da jedna i drugi to pogledaju porede. Znači šta? Putin se sada takmiči sa kim? Izvinjavam, Taylor Swift. Ona ima 260 miliona pratilaca i Biden na nju računa kao ono na keca iz rukava da ona izde sutra i da kaže podržavam Bidena, njemu će kao da lakne. Jer oni se sad hvataju za slamku. Nemaju dovoljno podrške, ona i dalje pada, a Taylor Swift je carica popularnosti, kraljica koja, ono, ako kaže njega, oni veruju da će to da se i zalepi za većinu ljudi. Sad ovde vi imate ove koji ima 60 miliona pregleda i imat će ih i više u roku od 6 dana, tako da je to taj kontra... Za 9 sati 70 miliona, znači za 5 dana dođe na milijardu. Najverovatnije. Jedino što ti 70 miliona ne odlučuje o pomoći Ukrajini, nego odlučuje nekih 200-300. Ali guraju ove svoje kongresmene, jer ovi kongresmeni zaista u Americi i dalje nisu imuni na ove svoje birače. Jeste. Jer kad ih birači zatrpaju poštom i zahtevima, oni ne mogu tek tako da ih otpišu, jer dolaze ponovo na izborno mesto i ovi moraju ponovo njih da glasaju. Tako da taj sistem i dalje u velikoj meri funkcioniše da ljudi biraju te svoje predstavnike, iako u Senatu vi imate preko 50% senatora su multimilioneri. Znači, ta ideja o demokratiji je samo na Senatu pokazana kao da je to sada već izvitopereno, da je to vlast ona što jeste 1% na 99%. Malo je suprotno nego na ovim prostorima. Prvo postaneš bogat, pa onda uđeš u politiku. Ovde je malo kontra. Tako da možemo da diskutujemo šta je bolje. Ali u svakom slučaju, mislim da mu je glavna poruka hoću mir.
Ali ne sa pozicije gubitnika, nego sa pozicije pobednika. Ne, ne, ja sam pobedio. Vidite, to je bio i narativ. Ti nisi čitao, ali ovako rekao, ja sam pobedio, odnosno pobedit ću. Tako je. Ali ovi što izgube, ja sam za to da ne bude da su izgubili. Da, džentlmenski oči. Otprilike kao NATO da dobije ono što je dobio Sloba. Nećemo dirati. Znači šta, Ukrajina pod okupacijom je tako, to je to. Pa ne, ovaj deo, eto, Ukrajina može da priča i Zelenski, i posle njega ko dođe, to je naša teritorija, kao što mi pričamo već 23 godine, a u suštini to ide nekim svojim putem. Sad, da li tu ima neko prelazno rešenje? Prvo dođu neke mirovne trupe, od EKB-a. A ima scenarija. Pa ima scenarija. Ako ništa ovog našeg može da se prepiše. Znači, ta mediteranska železnica ide od Španije do Lavova. Tu je kraj. To se već ucrtalo i ono se već zida. Znači, dalje ne može. To ima one dvostruki kolosec. Ima tu delova koji su interesantni u Putinu. Kako je smuljao svoj Staljinov pakt sa Hitlerom i tako dalje. Kaže, ispade da je Poljska kriva što je Hitler napao. Nešto nisu mogli kao oko nekog koridora da se dogovore, pa je Hitler napao Poljsku, a nama pripade, ba, skoro tako reče, zapadna Ukrajina. Lavovi i to, ali to nije bila zapadna Ukrajina, to je bila Poljska tada. Nima je to tako. Hitler napao, oni dobiše teritoriju. Nije pomenuo baltičke. Nije ove baltičke zemlje. Dobro, ali to je propaganda prosto. Samo za kraj da se vratimo na Karlsona. Sve ovo što je prethodilo, što se digla, što su tražili sankcije, može li da mu uvede bilo ko sankcije? Kako bi to izgledalo? Šta, Evropska unija da ne može da putuje? Da. Pa to je besmisleno. Besmisleno je sve. Ko je pravio od američkih novinara intervju sa Bin Ladenom? Ne mogu da se setim. Možda čak i Avanpura, ali mislim da nije. Pa neko rekao, e, alo, jesi ti normalan? Kako možeš razgovaraš sa čovjekom koji je ubio 3.500 ljudi u Njujorku? Nikomu to nije rekao. Tako da, Bin Laden, Putin, Hitler, masovne ubice koje daju intervju iz zatvora, Charles Manson. A je li on kako... Nije, novinarski je to izazov i ne može novinar... Kako ovaj uticajni, kako se zove konzervativni bloger Miles Cheong nagovestio da je on sljedeći Julian Assange? Ne verujem. Nije to to. Nije to, to nema veze. Ovo nije ta vrsta novinara koja otkriva tajne državnih službi masovno pohranjene negde po nekim kompjuterima. On se javno bavi prozivkom. I zato je postao tako interesantan i jednoj i drugoj strani. On javno iznosi i nešto što se kod nas, na primjer, izgubilo kao pojam u ovim našim emisijama. Nastupaju mnogo analitičari. Kod njih nastupaju komentatori. On je, znači, se probio kao komentator. Znači, to je značajna razlika. On je pre nekakve analize. On komentariš i on kaže, ovo je moj lični stav. Ovo nije novinarstvo, ovo je komentar na ono što se dešava. Tako da se tu dolazi neke zbrke. A Evropa je opet u histeriji od kažnjavanja neposlušnih. To Evropa je postala potpuno jedna batina koja ide okolo, evo, i poljoprivrednike, i ove, i one, evo sad i narod. Sve žive oni što će kao da disciplinuju, jer je raspad u toku, raspad, kako ješ, sistema i političke... Pa je li to jedino zašto ima se uvati sad? Pa ne jedino, nego jedna od tih stvari je kod političara raste histerija zato što gube tlo pod nogama, jer nemaju više tu temeljnu osnovu u kojoj mogu da se zabodu. Evo Irska tamo, vidite što se dešava, hoće se spoje. Evo Škotska. To su sad uzavrele strasti kod svih tih malih lokalnih političara, kao Jugoslavije što je bilo. Ovo će svi mali titići da budu. I postali su uz more krvi. Pa zato što vide da nema sad ni jednog velikog u Evropi, pa dajte da... Jer su se negativnu selekciju svi pretvorili u male degolove. Bilo je sporno želiti da budeš mali titić. Sporno su metodi, je li tako? Upravo to. Metodi te dovedu pred međunarodnih... krivični sud ili te odvedu u istoriju kao, na primjer, Kiru Gligorova i tako dalje. Ali ono što je, to nema šanse. Prvo, novinari, svako ko bi to razmišljao o sankcijama Karlsonu, bi se suočio sa, siguran sam, novinarskim udruženjima
u svojim zemljama, to političari da se zameraju novinarima. Nema i na kraju krajeva. Pa je li on prvi koji je intervjuisao Putina? Je li bio, koliko ima kad je Oliver Stone? Ček. Jeste, nedavno. Ne, ali bilo pre agresije, pre rata u Ukrajini. Aha, u redu je, na primjer, britanski mediji da objavi intervju sa Hitlerom pre nego što je napao Poljsku, ali nije u redu da objavi ko što je napao Poljsku. Tako ispada, da. Ostaće mi istorijska misterija, da li je neko probao posle 1. septembra 39. iz britanski, iz Tajma, recimo, da traži intervju s Hitlerom i da li je Hitler razmišljao ili imao potrebu da razmišlja kao Putin. Izgleda da nije imao potrebu da... Čak je Hitler neke 34. 5. bio lice godine kao Taylor Swift. Dobro, ali čekaj. Na Tajmu. Bili lice godine. Ali to je pre nego što je ušao u Čekoslovačku anektirao Austriju i na Popoljsku. Ali smo dali tu to mesto. Znači da je promenio planetu u nekom malom segmentu tada. Tako je i Putin bio na Davosu. Upravo tako je. Tako da se politika zaista... Vidite kako se to okrene. Nije bio đak Davosa, on i Merkelova početkom 90-ih još. Kad je Jelcin pravio od njega, ne kažem svog naslednika, jer je sigurno Jelcin razmišljao o njih troje četvoro, pa da vidi ko će na kraju prvi da prođe. Tako da niko nije hteo da sankcioniše, recimo, niti je uopšte razmišljao o Oliveru Stonu koji je napravio onaj veliki intervju. Jeste, bilo je pre... Pre rata u Ukrajini. Zvanično stav Srbije da je to agresija. Dobro, ja se izvinjam što sam ja pridržavam tog stava. Ne moraš ti, pa nije obavezno poštovati zvanično stav. Pa ja sam novinar, ja mogu da kažem, ja sam ovaj komentator. Komentarišemo situaciju. Vi ste iskusni, vi analizirajte, ja ću da komentarišem. I samo ću za kraj ću reći, iz Kijeva stigla vest da je Karlston se našao na spisku sajta Mirotvorac, to je onaj isti spisak na kom su i Biković i Kusturica i najmanje dvojica ljudi sa ovog spiska ubijeni su još pre rata. To su novinar Oleg Buzina i bivši poslanik Gole Kalašnjikov. I sad se svi pitaju, i evo ja vas pitam, ali kratko, hoće li mu biti potrebna zaštita? Može li se on zaštititi? Ili ovo sve jedan performans, jedna uvertira pred ovaj intervju koji ćemo sutra... Ma niko neće ni pominjati. Ja mislim da njemu u svakom slučaju potrebna zaštita. Iz unutrašnjih razloga uvek može neko da ga isprepada na ulici i da ga likvidira ili u spavanju. To sve je moguće. Tako da neka vrsta zaštite, a opet ako se neko nameri ne može se zaštiti. Tako da da, treba mu zaštita jer se krenuo putem kao gromobran. Tako na sebe privlači mnogo animoziteta i to je tako. S druge strane, ta lista koju oni prave je zaista, kako kažem, malo miriše na to što ovo stalno govori neonaci, napravite vi tako. Ali ono što je čudno, što je Amerika u svom sistemu pravi liste unutrašnjih neprijatelja. I to nikada Amerika nije radila od onda, od one komunističke hajke na vešti ono Hollywood i tako. Jer smo imali liste anti-američkih delatnosti. To se sad ponovo povrati. Ponovo se povrati to da oni markiraju neprijatelje unutrašnje i tako ih i sortiraju. Neprijatelj do terorista. I to se dešava unutra. I oni sad na nekoj njihovoj unutrašnjoj listi, to je njemu opasnije nego na ukrajinskoj listi se nađe. On je na listi unutrašnjih neprijatelja Amerike. U nekim službama. Takve zemlje koje teraju ljude u zatvor na više decenijske kazne, jer kažu, na primjer, kao Rusiji, nije to nikakva specijalna operacija, nego je rat i tako dalje, ne zaslužuju ni poštovanje, ni obzir prema njima. No, kad je u pitanju taj spisak ukrajinske vlasti... Ovaj mirotvorac, jel to? Jeste, moramo da podsjetimo da ukrajinski parlament je davno doneo zakon da je Krim i deo njene teritorije pod okupacijom. Iz tog zakona proizilaze i razne druge zakoni i podzakonske mere, pa i taj spisak onih koji su bez dozvole otišli na deo njihove okupirane teritorije. Mislim da niko ko nije ukrajinski državljan, Karlsson, Biković, kogod, pa je li prošle godine ova predstavnica za Euroviziju što je pobedila diskvalifikovana zašto je nastupala na Krimu? Dobro, ali niko ko nije ukrajinski državljanin ne može da se kvalifikuje kao izdajnik svoje zemlje. I mislim da ne mora da se plaši za svoju bezbednost.
oni ukrajinski državljani, pominjali ste da su neki stradali i tako dalje, pa Bože moj, dešavalo se to i kod nas 90-ih. Nadamo se da to nije danas to vreme. Hvala vam, hvala vam. Vidjet ćemo šta će biti, vidjet ćemo koliko će već sutra biti pregleda ovog intervjua.